Mišljenje građana i građanki je presudno prilikom izrade ovakvih planova. Najpre vršeno anketiranje, održavani su sastanci i dobijen je veliki broj predloga i sugestija na osnovu kojih je urađen nacrt lokalnog akcionog plana za rodnu ravnopravnost. On je objavljen i otvorena je javna rasprava. S obzirom da je tema vrlo bitna i negde kad kažemo rodna ravnopravnost ne smemo da mislimo na to da je to izjednačavanje ženskog i muškog pola. Rodna ravnopravnost ima veći i širi obuhvat u principu. Negde moram da kažem da se radi o recimo zabrani diskriminacije, zatim uključivanje devojčica i dečaka podjednako u sportskim aktivnostima. Ne znam, preventivni pregled je pokazalo, taj upitnik je pokazao da su žene mnogo odgovornije kada su u pitanju preventivni pregledi i da vrlo često idu na te preventivne preglede, a dok muškarci ne. U traganju za mišljenjem građanki i građana savet se nije zadržao na javnoj raspravi koja bi trajala jedan dan i bila na jednom mestu. Članovi saveta obišli su ljude na terenu i razgovarali sa njima. Mi smo uz podršku predsjednika mesnih zajednica održali i u selu Buštrenje, selo Rataje, Vranjska banja, mesna zajednica Odžinka, tako da to je bilo konstruktivno. E ono što moram da kažem, s obzirom da smo mi imali prethodno te upitnike, imali smo njihove sugestije i mi smo se rukovodili tim njihovim sugestijama, to je i uneto u nacrt lokalnog akcionog plana, negde na ovim javnim raspravama smo sumirali i negde su se svi složili da je to veliki obuhvat i da smo dobro uneli naše predloge. Tako da neke veće sugestije ili primedbe nismo imali, više smo se zadržali kod bezbednosti, kad je u pitanju bezbednost, jer eto moram da kažem da su žene ove izrazile da se one mnogo više po pitanju bezbednosti su ranjivije u odnosu na muškarce. Do sada su javne rasprave dobro prošle, kaže Milosavljevićeva, i traju do 9. novembra. Pozivam sve zainteresovane građanke i građane, sajt grada Vranja, to je gde se objavljuju konkursi, oglasi i javni pozivi, tu će naći taj javni poziv, imaju sve smernice, uputstva, mogu i putem maila, mogu i u pisanoj formi u uslužnom centru grada Vranja da dostave svoje sugestije, primedbe, predloge, još uvek nije kasno. Nakon završetka javne rasprave, telo koje je radilo nacrt ima rok od 5 dana da sumira sve predloge. Sačinjava se izveštaj o svemu i konačni nacrt lokalnog akcionog plana se dostavlja privremenom organu grada Vranja, koji će odlučivati o njegovom usvajanju.